Koje su ovo cene u Mađarskoj? Pa ovo sve je niže, ovo 50%. Ako je kod nas ovaj tuna, ona konzerva, kreće se od 160 dinara do 200, a u Mađarskoj je od 80 dinara, znači 250 forinti, to je znači negde oko 80 dinara. Šta je još jeftino? Paradajz. Paradajz je kod njih, koliko je paradajz? Ako je 50, 200 forinti je 50 dinara. Znači, paradajz je 250, znači tako je oko 80 dinara je kila paradajz. Ovi ćevapi su oko 250 dinara kila. Kod nas je koliko su ćevapi? Kod nas su ovo ćevapi 9 evra, oko 800 dinara kila.